kupovina kuće ili stana? Ne hvala, kažu neki stanari, čak i kada su kamatne stope niske. Razlog? Strah od dugoročne obaveze, nedostatak ušteđevine ili nam više odgovara da iznajmljujemo. Pad kamatnih stopa nije magični štapić za sve. S druge strane, investiranje u nekretnine može biti pametan potez jer nudi potencijal za pasivni prihod i vrednost koja raste tokom vremena. Da li biste vi prekupili ili investirali u nekretninu? Pišite mi u komentarima i podelite ovaj klip, puno bi mi značilo. Ostavila sam vam i link u bio, korišćenjem istog ako imate od 2 do 5.000 evra. Na Freedom24 dobijate jednu besplatnu akciju do 800 evra uz kod Joana 2, za 5 do 10.000 evra uz kod Joana 5, 3 besplatne akcije do 800 evra i za 10.000 evra i više, 6 besplatnih akcija do 800 evra uz kod Joana 10. Vidimo se uskoro i ljubim vas. Ćao!